Ćao svima. Ja sam Jelena. Ja sam Sunčica. Želimo da vam se zahvalimo što gledate naš video. Sunčica i ja smo u vezi već 4 godine. Iako to nije uobičajeno kod nas, ja sam Sunčicu zaprosila 28. avgusta 2016. godine. Ipak, Sunčica i ja ne možemo da se venčamo, jer je to protivno zakonu i Ustavu Republike Srbije. A nama je od izuzetne važnosti da i u našoj zemlji postoji zakon za istopolne zajednice. Zato smo i pokrenule pravnu borbu. U aprilu ove godine otišle smo kod matičara i predale zahtev za zaključenje braka. Odbijene smo. Isto se desilo i sa 2 druga para u Beogradu. Da, zaključimo venčanje. Podnijeli su već zahtev, stigao je pismenim putem. Pa da vam kažem, matičari su uvijek za ljubav. I mi volimo ljubav. I volimo kad se ljudi vole, ali ja ću vas morati razočarati, jer po našem zakonu i Ustavu još uvek ne mogu istopolne osobe da sklope brak. Ja ću sada uzeti vaše lične karte, izvući ću vaše izvode iz matične knjige rođenih, ja ću to priložiti u vaš predmet, vašem zahtevu, ali znam da ste očekivali drugačiji odgovor, međutim, ja prosto moram da vam predočim kakva je kod nas situacija. Ali, idemo dalje. Neophodna nam je vaša podrška kako bi ovaj predmet otišao u javnost i na sud. I kako bi mi i hiljade drugih istopolnih parova zajedno uspeli u tome. Podržite našu borbu za ljubav, jednakost i pravdu. Devojke koje ste upravo videli u ovom videu odlučile su da ne ćute o problemima u kojima su se našle zato što ih je tu smestio pravni sistem Srbije. One se vole, u vezi su već godinama i žele da ozakone svoju vezu. I ne samo to, hrabro ruše predrasude o lezbijskim parovima, a same to ne vide kao hrabrost, nego kao nešto što mora da se radi da bi se stvari pomerile s mrtve tačke. One su gošće naše teme jutra, Jelena Dubovi i Sunčica Kopunović u studiju Novog dana. Hvala vam što ste ovde. Hvala vam na pozivu. Kako je došlo do toga da snimite ovaj video koji smo upravo videli? Pa primarni okidač jeste bila činjenica da nam je dosta da naša veza nije prepoznata od strane zakona. Video smo snimile za platformu Crowd Justice, koja za cilj ima povećanje vidljivosti ovakvih slučajeva i pružanje pomoći i podrške slučajevima u borbi za ljudska prava i jednakost. Ovaj video možete naći na YouTube-u i u opisu čega možete da kliknete na link i koji će vas odvesti upravo na tu platformu gde je vrlo detaljno opisana cela situacija, gde može da se prati ceo proces kroz koji mi prolazimo. A zašto baš video, zašto nije dovoljan tekst? Želele smo da ostavimo ličnu poruku. Znači, lično mi da se predstavimo i kako Srbija, građani Srbije, isto tako i građani širom sveta da nas vide, da čuju, da dožive istinski emociju koja tu postoji i istinski želju da samo imamo jednaka prava kao i svi ostali građani. Da, vi ste zapravo građanke Srbije koje nemaju jednaka prava kao svi građani Srbije. Pokušale ste da se venčate, iako znate da je to trenutno nemoguće po postojećim aktualnim zakonima. Zašto ste ipak pokušale? Pa, nije stvar venčanja. Stvar je istopolnih partnerstava. Znači, mi smo želele da registrujemo naše partnerstvo. I želimo to da nazivamo brakom, već samo pukom registracijom, kako bismo uživale u potpuno istim pravima. Znači, mi ni u jednom trenutku ne pričamo ni o čemu ekstra, ni o čemu dodatno. Samo isključivo jednakim pravima u kojima uživaju drugi građani i građanke Republike Srbije. Zašto smo to želele i zašto nam je to bitno, jeste samo isključivo iz praktičnih razloga. Jer potrebno je to da bi se zajednički kupila nekretnina. Potrebno je to naknadno da bi se nasledstvo moglo regulisati. Jer ako se meni nešto desi, a pritom nemam testament, sva imovina i pokretnosti i nepokretnosti koje ćemo zajedno sticati neće otići Sunčici. Sunčica ih neće naslediti prosto zbog zakonske regulative. Znači, interes iza toga je prosto
svakodnevno, životno. I to je primaran razlog za naš odlazak kod matičarke. Sunčice, vas dve, na primjer, ne možete da podignete stambeni kredit da kupite stan. Tako je. Je li tako? Tako je. Da. Šta još ne možete? Naprimer, ne možete, dakle, daleko bilo da se desi nekoj od vas bolesti, neka povreda, neka bolest. Tako. Ne možete da posjetite tako, jedna drugu u šok sobi, a najbliže ste dve osobe. Evo, da navedemo primjer gde je moja majka teško bolesna. Ja ne mogu da zamislim da bi neko mom ocu mogao da zabrani da bude kraj nje kad je potreban. A ista ta situacija među nama nije regulisana. Znači, ja ako... Da ne izazivamo takve slučajeve, ali ako se to desi, moja najbliža porodica, pored mojih roditelja, jeste Sunčica. Da Sunčica treba da čeka u čekaonici, ne znajući šta se sa mnom dešava. Niti mogu da dobijem informacije. I ne može, upravo tako, ne može da dobije informacije da li je osoba sa kojom ona provodi već dugi niz godina i deli svoj život, da li je ta osoba dobro i šta će se tačno desiti. Kako je reagovala matičarka kad ste otišli? Imam neki utisak, onako, utisak da je bila prilično friendly. Da. Je li tako? Ona je uzela vaša dokumenta. Zašto je to važno? Matičarka je reagovala beskrajno pozitivno na naše apsolutno iznenađenje. Uz osmih nas je dočekala, ispričala sve ono što matičari generalno treba da ispričaju. Ponašala se apsolutno u skladu s svojim poslom i svojom dužnošću. Na našu žalost, a i sa jasno vidljivom tugom, kada je ona morala da kaže da ona ne može ništa da učini za nas, tražili smo napismenu odbijenicu. Zašto? Zato što mi sa tim papirom kasnije možemo da vodimo spor dalje. Možemo u pravni proces da uđemo i da pokušamo zaista da to rešimo. Znači, nije suština to da smo mi otišle i sad, eto, ispričale sa matičarkom. Suština je daleko, daleko dublja i cilj, konačni cilj jeste prepoznavanje našeg partnerstva i partnerstva drugih hiljade i hiljade istopolnih zajednica pred zakonom. Vi onako prilično otvoreno o tome govorite i evo sad sam primetila, držite se sve vreme za ruke, onako kako ste se i kad ste išle kod matičarke držale za ruke, što je sasvim normalno za par koji je u ljubavnoj vezi. Da li ste razmišljale da bi izlaženje u javnost moglo da vam donese neke neprijatnosti u društvu koje ipak i dalje prilično, prilično konzervativno? Pa, ni u jednom trenutku se mi ne skrivamo i ne skrivamo našu ljubav. Zato što držimo se činjenice da je ljubav nešto najlepše na svetu i da joj nije mesto u ormaru i iza četiri zida. Neprijatnosti mogu da se dese svakodnevno, jer živimo upravo u društvu kakvom ste ga vi opisali. Tako da ne očekujemo ništa drugačije i ništa više što već svakodnevno ne prolazimo otvoreno živeći i otvoreno pokazujući iskrenu i čistu ljubav koja je apsolutno prisutna među nama. Da li će biti negativnih? Uvek ima negativnih, ali težimo da se uopšte ne obaziramo na to i ne fokusiramo na to, zašto imamo jasan cilj pred sobom. Tako da, da li će ih biti? Verovatno hoće. Da li je nama to bitno? Ne, jer ne želimo da gubimo energiju u ovakvom trenutku gde sva energija treba da bude usmerena ka dostizanju tog cilja, ka prepoznavanju istopolnih zajednica pred zakonom. Zaista, zaista je to nemoguće ispratiti oba. A kakve predrasude hoćete da srušite? Kakve zapravo predrasude u ovom društvu vladaju istopolnim zajednicama? Pa, primarno naš odlazak kod matičara i pokretanje cijelog ovog postupka nije bio sa težnjom rušenja predrasuda. Nego rešavanje rešavanjem konkretnog problema. Nadamo se da kada nas ljudi čuju, kada nas ljudi upoznaju, kada vide da je ovo apsolutno svakodnevna stvar gde dvoje mladih ljudi živi u ljubavi, da će to biti dovoljno da samo neki ljudi razmisle o tome. Nikad mi nećemo moći da promenimo stavove nekih krutih i konzervativnih pojedinaca, ali to nam u ovom slučaju i u ovom trenutku nije bitno. Već samo želimo da ljudi čuju, da malo porazmisle o tome,
da komšija, mama, baba, pekarka, drugarica isto mogu da budu u ovoj situaciji i da se prosto senzibilišu, ne da pročitaju nešto, nego da nas saslušaju. I to je sve. I sve ostalo se nadamo da će doći prosto prirodno i samo od sebe. Kako je izgledalo razbijati te predrasude, dakle u vašem životu, kako je izgledalo razbijati predrasude o generalno ljudima koji pripadaju LGBT populaciji, dakle ono u porodici, u familiji, u školi, u komšiluku? Pa, u Srbiji to nije lak zadatak. Znači, proces autovanja primarno jeste proces. Jer nije dovoljno samo da se jednoj osobi autujete, da javno priznate svoju seksualnu orijentaciju, nego je to svakodnevna stvar. Umeju da budu to jako teški trenuci. Mi imamo sreću da su sada naši roditelji, da mi zajedno možemo da idemo na porodične ručkove kod naših roditelja i da se naši roditelji međusobno znaju i druže. Ali to je vrlo retka stvar. Tako da ja se osjećam počastvovanom zbog toga. Iako bi to trebala da bude normalna stvar. Razbijati te predrasude može da bude jako, jako naporno i da vam oduzme volju od svega. Jer kada vi ne možete da budete svoji, kada vi ste prinuđeni da lažete svoju najbližu sredinu o tome koga volite, znači ne pričamo, pričamo o najdivnijim stvarima na svetu. Mladi pripadnici LGBT zajednice se boje od gubitka posla, boje se od gubitka od stambene sigurnosti, boje se da će biti financijski ugroženi zbog toga, da neće naći posao, da će im se roditelji odreći. To su toliko egzistencionalno teške stvari da zbog nečeg toliko normalnog ljudi moraju da prolaze to. Tako da na pitanje kako to izgleda, izgleda strašno, izgleda teško. I vrlo je mali procenat ljudi koji su potpuno friendly, koji imaju neke široke vidike, koji zaista iskreno razumeju da je to potpuno, potpuno okej, što bi se reklo. I što sad vas dve planirate dalje? Šta ako odgovor sistema bude negativan na vaš zahtev da se venčate? Da li odustajete ili šta radite dalje? Nema odustajanja. Odgovor sistema je već negativan. Znači, mi smo odbijene pred matičarkom. Naš cilj je svakako nastavak ovog pravnog procesa i usvajanje zakona o registrovanim partnerstvima. Registrovanim istopolnim partnerstvima. Znači, konačni cilj jeste da pred zakonom budemo isti i iste kao svi ostali građani i građanke Republike Srbije. Odustajanja nema, jer ako smo već prošle toliko, ako godinama u porodici, u našim mikrosvetovima se borimo za ta prava i težimo ka toj jednakosti, zaista uopšte nije opcija da odustanemo, zato što naša ljubav ne odustaje. Čitala sam neki intervju, rekla ste, baš povodom ovog videa, vi to ne vidite kao hrabrost, ja stvarno vidim, čestitam vam na tome i stvarno vam želim sreću, dakle da uspete u tome što ste naumile, zato što to što biste vas dve uradile značilo bi zapravo pomak za veliki, veliki broj građana Srbije. Hvala vam što ste došli u Novi dan da govorite o temi. Hvala vam na pozivu. Bila je ovo naša tema jutra, ostanite uz Novi dan.